Gledate jutarnji program. Dobro jutro, dobrodošli u prvi ponedeljak u februaru. Danas je peti dan najkraćeg meseca u godini, koji će ove godine biti dan duži jer je 2024. prestupna. Oni koji broje znaju da je i danas poseban ponedeljak. Iako posle dužeg vremena godinu nije počeo sa titulom, nemojte zaboraviti, Srbija još uvek ima prvog tenisera sveta, najboljeg svih vremena. Novak Đoković je danas započinje 411. nedelju na prvom mestu ATP liste. Ponovo pomera granice i povećava rekord koji će teško iko ikada oboriti. Ne zato što si naš Novače, najbolji si. Dobro jutro, ja sam Bojana Marković i bit ću sa vama do 11 sati. U prvi ponedeljak u februaru uvodi nas Maja Spirić u Beogradu. Majo, dobro jutro i kako ti deluje ovaj prolećni ponedeljak usred zimskog februara? Dobro jutro, Bojana, i te. Uskoro, Bojana. Hvala, Majo, na prvom izveštaju iz Beograda. Dakle, družit ćemo se još tokom jutarnjeg programa. Družimo se ovog jutra i sa... našom Anom Reljić. Ana, dobro jutro. Dobro jutro, Bojana, i tebi, i Maji, i naravno svim našim gledalcima. Maja rekla, za 10 više u odnosu na jutarnju temperaturu, 18 najviša dnevna, bit će još toplije, jel da? Tako je, a u pojedinim delovima Srbije i do 21 stepena. Slušamo detalje o ovom proleću. Dakle, nadprosečno toplo vreme, ja ne bih rekla, prema trenutnim prognozama, ne. Dakle, sve do 17. februara, sunčano, toplo, zatim u drugoj, zapravo u poslednjoj dekadi februara, meteorolozi prognoziraju na oblačenje uz kišu, ali sneg trenutno bar ne u nižim predelima. Uživat ćemo svakako ovim visokim temperaturama. Hvala ti, Ana, vidimo se nešto kasnije. Vidimo se vrlo brzo. I tako izgleda početak, a do 11 sati očekuju vas i ove teme. Još jednom sa nama Ana Reljić i da čujemo kako se kreće temperatura ovoga jutra i kako nas vreme očekuje i danas, ali i čitave nedelje. Čitave nedelje, kao i danas, očekuje nas pretežno vedro, vreme sunčano i vrlo, vrlo toplo. 20 stepeni, kao da proleće. Da, do 21 narednih dana i do 22 stepena u Srbiji i kao leti dosadna. Pretežno vedro, sunčano, temperatura ta i ta. Na oblačenje, malo pre si i ti pročitala u štampi, očekuje nas dakle u drugoj polovini februara. Ali uglavnom kiša. Ne i sneg. Sneg samo u brdovito planinske predelje. Nadamo se tamo, kraj meseca, da će biti više snega. Hajde, vidjet ćemo, da. Hvala, Ana, vidimo se nešto kasnije. Dakle, snega nema u gradovima, ali ga ima na planinama. Na Staroj planini sezona skijanja je u punom jeku. U privatnom smeštaju gotovo da nema slobodnih mesta, a i hoteli su uglavnom popunjeni. Uz domaće goste najviše turista iz susedne Bugarske.